Dragi moji, pozdrav svima. Dobrodošli u video nedvosmisleni znak. Za početak ovog, kao i svakog drugog videa, prvo udahnemo duboko. Sakupimo ovaj udisaj, razne misli, brige, probleme, sva ta sećanja i naravno pitanja. I potom ih otpustimo bezosnovnu ljubav kroz izdah. I iskažemo bezosnovnu ljubav upravo tim sećanjima koje sada otpuštamo iz naše podsvesti. Dakle, hvala ti bezosnovna ljubav što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i voli. A ja ću dodati, a vi po svojoj volji i žao mi je i oprosti, molim te za sve što nije bila čista ljubav od nastanka univerza danas i u večnost. Šaljemo ovu molitvu i to ne samo jedno, već 6, 7 ili 11 puta pomoguć tu kroz dimnjak. I naravno, brava! Ok, dugo nismo to govorili. Čarobna reč brava. Dobro, dakle, nedvosmisleni znak. Ovih dana primetio sam i ponovo se podsjetio te jedne priče da kada se dešavaju neke neprijatne stvari ili kada nam je teško, a mi istrajavamo u pravom radu na sebi. Šta znači pravi rad na sebi? Daješ ono najbolje što umeš, posvećen si svojoj duši, Bogu, svom unutrašnjem detetu, radiš na neki način na koje ti umeš sada, ono što ti je dato, on trenutku ti praktikuješ koliko umeš i znaš, tako, to je najbolje što možeš sada. I dalje ti je teško, i istrajavaš i dalje ti je teško. Sećam se tog momenta kada se meni desilo da prosto počinio sam da radim sa ljudskim dušama. Dao sam otkaz, nisam imao dinara, ni evra, ni ništa. I morao sam da pozajemljujem da bih preživeo. Već sam vodio neke radionice i ljudi oko mene su doživljavali more čuda. Ali ja sam i dalje bio, ali kažemo, skoro gladan. Nisam bio stvarno gladan, ali ono, sa namotama da zatraže više novca. I tada sam čitao knjigu Florence Covell Sheen, Igra života i kako je igrati. I čitajući taj jedan, gde ona kaže, kada se nađete u toj situaciji, kada stvarno dajete sve od sebe, a mnogo vam je teško i dalje, zatražite od Boga nedvosmisleni znak. Ja sam zatvorio knjigu, stao ovako i izgovorio sam jednu rečenicu, razumijete? Znači, rekao sam, Bože, pošalji mi nedvosmisleni znak da sve ovo kroz šta prolazim, da sve ovo što radim, ima svrhe. Jer sam se osjećao, razumijete? Znači, radim kao s ljudima, njima je lepo, njima je fantastično, ali oni idu na Bali, kao što sam sad ja, oni idu na Tajland. Drugi dalje, ide, radi. Oni idu ovamo, namo, a ja do kuće gladam. Nije, nemam dinara. I sad, šta se dešava? Tada ja kažem, znači to, Bože, pošalji mi nedvosmisleni znak. Prolazi nekoliko minuta, bukvalno nekoliko minuta, i žena koja je bila na jednoj mojej radionici zove telefonom. Čuli smo se i vidjeli poslednji put pre 3 meseca. I ona kaže, Marko, moram hitno ovo sad da ti javim, moram sad da ti javim. Kao da me je nešto pritisnilo da moram sad da ti javim. Znači, 10 minuta posle moje molitve i kaže, znaš, počeo sam primenjujem ono tvoje što si mi rekao. Kaže, ja meditiram 30 godina, ali ništa se ne menja. Ja samo primećujem, posmatram stvari, ali to nije bilo dovoljno izgleda. Ja sam sad počeo da primećujem kada praktikujem ono tvoje volite. Svemu što doživljavaš da još plus, uz primećivanje i posmatranje, kaže, volim te. I kaže, desilo se da moj partner koji godinama dolazi kod mene i mi tako svaki put imamo spremljen večeru, a moja onako voda na česmi ide jako veliki pritisak. On onako dobar, očinio je kao da mi učini, da opere sudove. I svaki put, već godinama, on kaže to, krene da uradi i isprska mi celu kuhinju. I ja poludim i ja ga kao posmatram, onako kao ja sam sad u meditaciji, gledam ga kao i kada on to isprska, podivljam. I kaže, prvi put, posle koliko godina, ja sam onako gledao ga dok on tako kreće da sprema, da pere sudove. I u sebi sam počeo da ponavljam, u sebi, znači tiho, ne naglas, volim. Cijeloj toj sceni, cijelom tom srećanju koje se ponavlja. I kaže, ne samo što je on prvi put, posle više godina, nije mi isprskao ovaj kuhinju, već šta se dogodilo? Sljedećeg jutra ja sam ustala, probudila se, došla da uključim vodu i voda je tekla normalno.
prvi put posle mnogo godina. I sad ona meni kaže, znam ja da će ti ovo moći da razumeš. I naravno, pošto je neke stvari, onda kažemo, i od mene nešto naučeno, ja sam nešto preneo, meni je bilo to fantastično. Ali dalje to nije bio onaj nedvosmisleni znak, je tako. Nakon toga sledi drugi poziv, od isto devojke koje nisam čuo dugo vremena. I ona govori, kaže, ej Marko, kaže, moram sada ti javim hitno nešto. Šta? Pa kaže, znaš da sam na tvojoj radionici, pre 3-4 meseca, rekla, ja bih volela da putujem svetom, na sve hrvi strane sveta, ali bez para, ne radim. Kaže, pozvali su me na 4 strane sveta, u Brazilu, na Kiparu, u Australiju, u Beč, sve da ne plaćam. Kaže, zamisli, morala sam sada ti javiti, to se dešavalo pre 3 meseci. I ja kažem, baš lepo, Bože, to je mnogo lepo za te druge ljude, i meni svedoči u mom prednosti mog grada. Ali, to i dalje nije da god nedvosmisleni znak. I prolazi možda još nekih sat vremena. I odlazim na svoj Facebook, čitam svoj, stiže mi komentar na tekst koji sam napisao pre mnogo meseci. Znači, sigurno 6 meseci star tekst, u to vreme kad za mene skoro baš niko nije znao. I žena piše kao, mnogo ti hvala, mnogo mi ovo znači, tvoj rad, ne znam šta mi sve promenilo. I kaže, i sad završava poruku i kaže, uvek budi ponosan na sebe, to što si uradio veliko, to što ti dao otkaz, pokazuješ nama kako se sredi srce, hrabar si, ovo, uvek budi ponosan i onda velikim snovima završava svoj tekst i znaj da ima svrhu. Šta ona konkretno tu govori? Znači, to je tekst neki, nema veze. Ona morala tim velikim snovima u ime Boga da mi odgovori na molitvu koju sam pre 2 sata izgovorio. Znači, ja sam tražio, Bože, pokaži mi da ovo nedvosmisleni znak, da ovo ima svrhu. I htio sam da vam kažem, naravno da osoba koja apsolutno veruje, nikad se ne pita da li nešto ima svrhe, ne, ona samo veruje, biva u svakom trenutku. Ali mi smo ljudi i potpuno je prirodno da nekada sumnja, da se pita, da nekad poludimo, da 100 godina nešto traje, kaže, dok je više, brat. Ali, hoću da vam kažem, eto, neka vam ovaj video posluži, prvo, kada zaista dajete sve od sebe, neka to ne bude svakodnevna praksa, nego zaista ponekad, kada vam je teško, zatražite taj nedvosmisleni znak, da vam bude lakše, da budete sigurniji u to što jeste. I drugo, još važnije, ako je moguće, verujte bez toga, zato što sigurno ste danas na pravom mjestu u ovom trenutku i učite svoju lekciju. Ako je baš teško, prosto praktikujte te svoje unutrašnje stvari, transformacijom unutrašnjeg sveta, počet će se menjati taj spoljašnji. Ako se nešto dugo ne menja, nemojte stalno tražiti zašto se dešava, trošite mnogo energije na to. Eto, možete tražiti taj dvosmisleni znak, ali još bolje, sjetite se da ste na pravom mjestu u pravo vreme, sjetite se ove rečenice, sve se dešava za moj najviše dobro. Umirite se i živite u miru, a iz čistog mira dolaze prava i savršena rešenja. Eto, to je to, dragi moji, želim vam čaroban dan, kjel ljubavi, radosti i za kraj. Žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, molim te, život te voli. I da služuješ da voliš veličanstven život. I hvala ti zato što postojiš. I naravno, brava!